Petra Spasojević takođe dobije nagradu u oblasti kulture. Neki će reći naš Mozart, a mi kažemo jedinstvena, neuporediva, uporna, naša budućnost. U život je zakoračila sa oštećenim vidom, ali je ta činjenica nije sprečila da stvara divne melodije zajedno sa svojom profesorkom klavira Anom Frlin. Petra Spasojević dobitnica je brojnih nagrada kojim se priključuje i naše priznanje. Pozivam gospodina Zdravkovića da uruči nagradu mladoj Petri. Draga Petra, ovo je vaš dan. Pozivamo vas da primite nagradu. Poštovana publiko, novinari, organizatori, gosti i dobitnici nagrade, velika mi je čast što sam danas ovde. Kad sam krenula da se bavim muzikom, nisam baš razmišljala o tome da će neko primetiti moj veliki trud i rad i da će dobiti neku nagradu. Ova nagrada je meni posebno draga zato što je nisam dobila na nekom takmičenju, već je neko prepoznao moj veliki trud i rad, što me dodatno motiviše da nastavim dalje da radim. U svakoj prilici, pored toga što se bavim muzikom, trudim se da podignem svest kod ljudi o osobama sa invaliditetom, jer sam prvo ja jedna od njih. I mislim da svako od nas ima nekog potencijala, samo treba da ga pronađe u nečemu i da ga iskoristi na najbolji mogući način. I svesna sam toga da kao pijanista mogu postići veliki uspeh, a želja mi je da i kao kompozitor ostavim dela koja će se jednog dana slušati i izvoditi. Ova plaketa i statua će mi ostati divna uspomena na ovo vreme i na ovaj dan. Hvala vam još jednom.